Draga deco, drage bebe, roditelji, mame, tate, bake, deke, dobroveče svima. Dobrodošli. Ja sam čini mi se otvarao za ovih 10-15 godina razne događaje, prisustvovao sam raznim spektaklima, ali ovo je najljepši prizor koji sam večeras video. I daj Bože i nadam se da će takvih prizora biti još mnogo u Pirotu. Neću da pričam o tome šta sve radimo, želim samo da deci poželim uspešno detinjstvo, a svima nama roditeljima da kažem da je zaista naša velika obaveza da uspešno, lepo vaspitamo decu i da nas ima što više. Daj Bože da nas ima što više jer sve što radimo, radimo za decu. Srećno i sledeće godine da bude umjesto 37 ove, da bude 57 pa 70 i da bude što više dece u Pirotu. Hvala.